Da, u pripremi je 26. čuvena šidska kobasicijada. Čuvena širom sveta. Širom sveta. Tako, da. Tako kažu, da. Pa u svoje kalendare upišite 11. februar jer bi baš tada trebalo da posetite to mesto. Kakav program je planiran i šta će sve moći da se proba, reći će nam Stevan Farkaš i Nemanja Radivojičić iz udruženja Šidska kobasicijada. Dobro jutro, dobro nam došli. Evo vidimo i predivan baner ovde i miris osetimo, već je Šidska kobasicijada stigla nekako do nas. Možemo tako da kažemo. Da, da, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pozdravljam sve. Pa jest, kako da nije. Znači, to su sad najlepše vreme za početak konzumiranja naših svežih proizvoda. To je zaista sad jedan period koji mi koristimo da pravimo ovakvu manifestaciju, odnosno, kako bi Nemanja rekao? Ne znam na što si mislio. Na manifestaciju, jer nije manifestacija, nego druženje. Manifestacija nije pravila naziv, priredba, manifest je protest. Da. A mi ne protestujemo, mi naprotiv ujedinjujemo. Da. Pa dobro, ipak mi je 26. kobasicijada, prošlo je punoletstvo, prošlo je ono što je neke dečije bolesti koje smo imali, sad smo to dotarili do nekog savršenstva i sama organizacija zaista zasad teče u jednom izuzetnom. Znači sve ide po planu i programu, dakle brzo će i 11. februar. Šta je planirano? Pa, u principu, ono što nam je sad najbitnije, širimo taj program. Znači, što više udruženja sad hoćemo da dovedemo iz regiona. Mimo ovog što imamo sad iz unutrašnjosti Srbije, znači srodne manifestacije, to nam je jako bitno, tu je akcenat na srodnim manifestacijama, da se bavimo isključivo kobasicom, odnosno proizvodima od svinje. To nam je jako bitno. Tako nam dolaze prijatelji iz Palanke, dolaze prijatelji iz Turije i kažem opet iz srodnih manifestacija. Dolaze nam, jako bitno je reći građanima da znaju da dolaze iz regiona, znači zemalja iz okruženja, Slovenije, Hrvatske, Mađarske, Republike Srpske, tri udruženja dolaze, to je nešto novo gdje smo mi sad otišli na onu stranu malo da to još proširimo. Pa lepo, lepo. Da pokažemo, da pokažemo našu sremačku kobasicu, najbolju kobasicu. Najbolju kobasicu, ja moram da se složim sa vama. Ko jednom proba sremsku kobasicu, uvek će se vratiti u Srem. Da nije ona sremica. Pa jeste, pogodili ste odmah. Sasvim slučajno, da, ne hvalim Srem. Inače, Steva je rekao sve generalno, mada tu ima da se priča mnogo, ali šta je draž i šta je veličina? Šta je, to vi nam rekao. Šta je veličina Šidske kobasicijade? Veličina je u događanjima. Tu imate u toku jednog dana toliko događanja da ne poverujete. Prvo, radi se brza obrada svinjskog mesa. Zakladno svinče, polutka, sve isparčano kao na svinjokolji i napravljene tri kobasice okačene o rem. To su ona vešala, mi u svemu kažemo rem. Tako je. I kad kažemo koliko vremena, inače je to Guinnessov rekord, svi gledaju u mene, kažu ovo ili prolupo ili laže. 3 minuta 24 sekunde. Nemoguće. Pa dođi pa ćeš vidjeti. Morate doći, morate doći i pogledati. Jednostavno, to su tročlana ekipa, oni jedu živu decu. Šta rade? Toliko brzo rade, varniči koliko rade. E, kad se to završi, ulazi se u veliku sportsku halu, u čijem potkrovlju se prave kobasice i to rade ekipe iz cele zemlje. Vidjet ćete, Jugoslaviju nekadašnju nema antagonizama, nema prekih pogleda, nema mržnje. Svi pijani. I niko nikog popreko nije pogledao. Ne znam koliko, Stevo, bude desetak orkestara. Pa da, to sam i hteo da mogu da nastavim. Kako da ne? Hvala, o programu. Da, pa svo događanje manifestacije prati više od 5 orkestara ili 6 orkestara tamburaških. Znači, veliki je tu prostor i ima mjesta. I nikome ne smeta. I svi su nasmejani. E sad, šta je bitno? Bitno je da će se praviti kobasice, znači, malo pre Nemanja rekao, spomenuo Jugoslaviju, znači, zemlje iz regiona. Slovenci će praviti njihovu slovenačku kobasicu. Oni se približavaju nama, jer ne znaju napraviti kao mi. Ali trude se i uče. I jako su blizu. I sad će se takmičiti u pravljenju kobasice. Međutim, oni će raditi i brzu obradu mesa, da pokažu kako se to radi opet kod njih. I to je jako dobro za građane da znaju, da vide kako se to radi u neposrednoj blizini nas i kod nas. Jer svako od svakog može da nauči nešto. Tako je, tako je. Pa čovjek se uči dok je živ. Tako da i ova sama manifestacija ima zadatak
da pokaže građanima kako mi to radimo. Da. Da, najbolje, ja bih rekla. U Sremu je uvek sve najbolje. Jeste. Ova priredba, Nemanja, sam dobro rekla, priredba. Da. Bravo, tako. I u buduće uvek tako. Brzo učinu. Ima takmičarski deo, jel tako, pored ovog druženja, zabavi svega, ali tu i takmičenje. Takmičenje u suvoj fermentisanoj kobasici koju ocenjuju stručni ljudi iz ove oblasti, iz Novog Sada, dolazi inače sa Veterinarskog tehnološkog fakulteta, ima tu ovaj sertifikati koji se rade po svakoj kobasicijadi, koliko napredujemo, koliko nazadujemo, koliko smo otišli dalje i tako dalje. Takmičenje u pravljenju sveže kobasice, da se vidi, ja. Svako je mogo da kupi kobasicu i da donese. Da. Izvini, majstore, sad ćeš da dođeš, na pa ćeš napraviti ovde, pa ćemo da vidimo, mi kako da vidimo šta ste uradili. Sad ja tebe moram da prekinem. Mi imamo dugi niz godina doktora, ja mislim da je on načelnik klinike u Kamenici. Mm-hmm. Nažalost, sad je teško oboleo, ti znaš o kome se radi. On je meni rekao, kaže, Nemanja, osvojio je nagradu za najbolju napravljenu kobasicu. Kaže, ovo je najveće priznanje u mom životu. Pa ja kažu, čekaj, ja doktorska disertacija, šef klinik. Ne, ne, kaže, ovo je najveće. Ovo je njemu najbitnije. Tako da je to zanos kakav nigde više nećete vidjeti. Jedni kraj drugih, tako? Ilok i Palanka. Srbi i muslimani, jedni kraj drugih, tu niko, da. Kažem, apsolutno milina je. Neverovatna manifestacija. Jedino što sam ja jedne godine napravio veliku grešku, nisam pio ništa i rekao sam sad i više nikad. To te svi vuku dođu ovdje, moraš i ti onda piti. Pa to je drugačije. Ta dobra energija vas ponese. Apsolutno. Ispred sportske hale, je li tako? Tako je. 11. februar, to da ponovimo. Da. I evo ja da pitam, je li ovo iz Šida? Ovo je iz srca Srema i Šida. Iz srca Srema, dobro. Ja ću onda i probam nešto. Tako je. Jovana, možeš da zaključiš razgovor slobodno. Da, dok Dragan evo doručkuje, ja ću nastaviti da pričam. Samo još jednom da proverimo, jel ima još mesta za takmičare? Ima. Ovom prilikom i pozivam sve koji su zainteresovani, koji hoće da se takmiče, već ima na sajtu turističke organizacije Vojvodine, ali bit će i konferencija za štampu ovih dana, ovišćemo bel dan, tačno satnicu kako treba da izgleda, ali ima mjesta i prostora da se prijave u takmičenju suvi fermentisanih kobasica, u pravljenju svežih kobasica. Da vam kažem, poštovani gledalci, bit će vrući čvaraka. I još nešto. I ovim putema sve pozivam da dođete kod nas u Šid, i da vidite šta je manifestacija. Ima još samo jedna rečenica. Ima nešto je zaboravio, ali u moru tih podataka. Takmičenje u brzom jedanju kobasice. I to? To treba da vidite. Evo, Dragan će se prijaviti. Sad vežbaj ti, Dragane. Evo, on će se prijaviti. Ukuze zonu, da kažem. Ne pocenjujem ga, ti što su tako šlang, ti ne treba pocenjivati. Hvala vam, to mi što ste rekli. Ali dalje, takmičenje u brzom ispijanju piva. Da. E sad, ja bi tu bolje količinskom ispijanju piva, možda bi to bilo. Dragane, samo da ti kažem moram da ti kažem, ako bi se prijavio za to, da je prošle godine jedna dama popila pivo za 3 sekunde. A u svaka čast. Dama i osvojila prvo mesto. Dama. Pa trenirala, trenirala, redovno. Da, vežbala. Evo, Dragane, ti nastavi da vežbaš. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala i vama.